Milane, druže, kako da ti kažem dobro jutro kad nije dobro? Nikako nije. Gde živite? Evo, sad smo upravo ovde u Klenici sa decom. Mučimo se. Nemamo gde, jednostavno nemamo gde da se spava. Živjeli smo u selu Temsko, kuća nam se srušila. Ta Radmila Nešić što nam je dala kuću, ona se srušila, dečko ovaj mali, on je teo da nastrada. Vidiš oko kakvo mu je. Šta bi? Najbolje bi da uđete unutra i da vidite Ajde. Kako je. Samo da te pitam još to, Milane. Je li neko dolazio da vas pita kako vam je? Ne, niko. Nemoj da mi kažeš da sam ja prvi koji dolazi. Ti si prvi. Vi ste prvi, gospodine. Hajde da vidimo dečicu. Bege sa ven. Mali bato. Hajde, tato. Hajde, tatko. Gospodja, dobar dan. Hoćete mi pokažete gde živite? Da, da, ajde. Ovo? Da, da, ovde živimo. Ovo je napušteno ovde. A evo, mi smo tamo gde spavamo. A baka? To mi je majka. A ona dolazi da vas obilazi ili? Ma ne, žena nepokretna. Pampres koristi. Da, da. I tu živite? Evo da, ovde, evo, uđite tu, da vidite. A gde ih kupate, gde ih perete? Idemo tamo gde ima voda, tamo česma. Tamo gde ima česma, idemo, donesimo vodu. Tamo peremo. I ovamo se kupamo. Tamo se kupamo. A to ste počistili malo? Da, da, ja sam počistila malo. Počistio. Struja? Nema. Struja nema. Voda? Voda ima tamo, ovde nema. A baka ne može da hoda? Ne, ne. Ne možu, ne, ne. A ona je došla s vama isto iz da, da. Sela? Da, da, isto. Ona je bila kod mog brata, živela je. Pa je moj brat isterao. Moj brat, lično rođeni brat ju isterao, zbog njegove žene. Ajmo da, da vidimo. Kako se zoveš, devojčice? Koliko imaš godina? Šest. Pokaži mi. Pet. A ti, dečko? A ti? Pet. Kakvu kosu imaš lepu. A on koliko ima? Ona je 13 mjeseci. 14 mjeseca. 14, da. Treba da ih umijete malo. Ajde da vidimo. Bako, kažite mi nešto. Kako? Sve kako se muču. Gledam kako se muču. A ne mogu im ništa pomagam. Nođe odpadle, ne možem da nigde. U noge me udarila šlok. Koliko godina imate? 71.